Najavljeno je finale realitija Farma koji će se odigrati 14. juna. Farmeri su sada obavešteni da će po poslednji put da biraju samo gazdu. Dragi farmeri, s obzirom da juče niko nije napustio imanje, danas ćete sami birati novog gazdu, glasat ćete jedan po jedan. Napominjemo da se uskoro bliži kraj ovog serijala, pa je veoma važno da dobro razmislite o tome ko će ove nedelje dobiti svoj mandat, ali i ko će biti zaštićen od narednog izbacivanja. Obrazložite svoj glas, budite mirni i oslonite se na svoje mišljenje. Glasilo je pismo. Farmeri su vodili žučne rasprave, dvoumili su se između Aleksandre Babeć i Bojane Barbie. Jedna od dvije pomenute farmerke bit će sačuvana od izbacivanja, ali će i voditi celo imanje tokom predstojeće nedelje. Farmeri moraju da donesu poslednju odluku.